a Apelacioni sud u Beogradu potvrdio je rešenje Višeg suda u Valjevu u kojim je usvojen zahtev za rehabilitaciju nekadašnjeg komandanta Gorske garde Jugoslovenske vojske u otadžbini Nikole Kalabića. Ovaj slučaj već godinama deli Srbiju. Da li će ta podela sada biti još dublja? Jesmo li mi jedini narod koji ima dva antifašistička pokreta? Da li je posle ove presude definitivno sprata sramota sa četnika Dragoljuba Mihajlovića ili je sad bačeno blato na lice Srbije? O tome danas razgovaram sa istoričarom Predragom Markovićem. Dobrodošli, hvala vam što ste ovde. Ovo je dobar uvod, ovaj tekst koji ste pročitali, zato što ovim je baš naneta sramota radnogorskom pokretu. Zato što je reč o čoveku koji je dokazano zločinac. On se hvalio čak zločinima koji nije počinio. On, recimo, ima taj masakar u selu Kopljare, gde su ubili 30-ak ljudi njegove vojnici. On kaže u izveštaju, kaže, sve sam ih poklao. Znači, on nije krio da su mu dragi zločini. A kako onda objašnjavate ovu odluku suda? Doći ćemo na to, nego samo da kažem zašto je bacio sramotu. Drugo, on je izdao Draža Mihajlovića. Moje kolege Nemanja Dević i Bojan Dimitrijević sada pišu knjigu. On je izdao Draža Mihajlovića i stanovao je u ulici Kosovska 43. nekoliko meseci. Naravno, posle su ga ubili, ali Ranković ima jedno pismo, pisano Rankovićem, rekao da je hvali. Kaže da nije bilo k, ne bi uhvatili Draža Mihajlovića. Tako da, ovo je, ako je cilj bio rehabilitacija drugog antifašističkog pokreta, to je potpuno pogrešno. On je jedan od najvećih ljaga što se tiče ugleda radnogorskog pokreta, jer je onaj stereotipni Bulejićev četnik. Njegovi vojnici su učestvovali u pokoljima, u nasiljima svake vrste i tako dalje. Ajde, pre nego što nastavimo razgovor, da pogledamo prilog naše televizije iz Valjeva. To je rodno mesto, inače, Nikole Kalabića, pa da ovo prokomentarišete. Zahtev za rehabilitaciju Nikole Kalabića zatražila je Vesna Kalabić, njegova unuka, pre tačno 10 godina. Za 10 godina koliko je trajalo suđenje, saslušan je veliki broj svedoka i pregledana obimna istorijska i vojna dokumentacija. 2017. godine Viši sud u Valjevo doneo je rešenje o rehabilitaciji Nikole Kalabića, ali na žalbu ovo rešenje je 2018. godine u maju mesecu odbijeno i vraćeno na prvostepeni postupak. Sada, 5 godina kasnije, Apelacioni sud u Beogradu doneo je rešenje, tačnije doneo je presudu koja je pravosnažna. Po nalaženju Apelacionog suda, pravilno je prvostepeni sud utvrdio da Kalabić nije sarađivao sa okupatorom, a razlozi koji su za to izneti u prvostepenom rešenju su potpunosti prihvatljivi i za Apelacioni sud, objavljeno na sajtu tog suda. Većina Valjevaca slaže se sa odlukom. Mislim da je to u redu. Zbog čega? Pa što tako treba? Ja sam za to. A mislim da ispravno. Pošto su nas istoriju učili različito od prave istine i mislim da je to sasvim tačno. Samo mogu da zaključim da mnogo nejasnosti ima i da je jedna istorija koju sam učila, jedna istorija je sada se pokazuje. Mislim da je konačno pravda i na njih, jer istorija je pogrešno i pisana. Porodica ima pravo da traži ono što misli da njoj pripada. S druge strane, istorija će da kaže ono što ona ima da kaže i to je to. I drago mi, krajnje vreme je bilo za to. Ipak, pravni zastupnik porodice Kalabić još uvek nije dobio presudu, ali ne sumnjaju istinitost ovih informacija i, kako kaže, u tom slučaju presuda je konačna i na nju nije moguće uložiti žalbu. Pa očekujem u toku ove nedelje da će da primim i nema više nikakve žalbe, tako da je ovde okončan konačan postupak. Zaista svi arhivi, sve službe su dostavile kompletne dokumentacije, tako da ne postoji apsolutno niti jedan zvaničan podatak da je Nikola Kalabić učinio zločin za ono što mu se stavilo na teret po odlukama državne komisije, niti da je sarađivao sa okupatorom. Kako je navedeno u rešenju Apelacionog suda u Beogradu, kojim je potvrđeno prvostepeno rešenje u žalbenom delu, Nikola Kalabić lišen je najelementarnijeg prava, prava na život, kao i prava na imovinu, te su se stekli uslovi za njegovu rehabilitaciju. Gospodine Markoviću, da li ova presuda znači da će budući naraštaj u školama učiti o Kalabiću i Draži kao i junacima? Nemojte povezati te dve stvari. Mi smo rekli da je Kalabić kompromitovao čitav pokret. Znači, moj mladi kolega Boris Tomenić citira u knjizi
izveštaj Kalabića, da se on hvali da je poklo neke ljude nije on poklon, nego se on ponosi time što su njegovi i kaže sve sam ih poklao. Prema tome, nije tačno da nema... Sada to što je sarađivao sa okupatorom, sud se uhvate za dve formalne stvari. Zapravo oni kažu da nije, da nema dokaza Nema dokaza. Prva stvar za koju se uhvatio sud u Valjevu je da nije doneta pravosnažna... Da nije nikad osuđen. Nije osuđen ni Ante Pavelić. Hitler nikad nije osuđen, tako da taj argument nije dobar. Drugi argument nije sarađivao sa okupatorom. To je sad jedna vrlo komplikovana priča, ali mi govorimo o tome da li je on zločinac, a da li je sarađivao sa okupatorom. To je prebacivanje odgovornosti za zločine na jedno formalno pitanje. A koga je sud konsultovao za... Ne, on je konsultovao neke moje kolege koji su se isto tako držali tog formalnog zahteva. Jer tako misli 45. ona je otprilike dodeljivala ljudima krivicu i u tom trenutku njima je činilo se da je glavna krivica Kalabića saradnja s okupatorom, koji nisu ta komisija, inače iz 45. većina njenih odluka su problematične. Ali ako bi se držali formalnog slova, znači zašto nema pisanih podataka, šta mislite, jer ima naredba Pavelića se ubije u Srbiji? Nema. Znači, šta sad kad bi neko došao i kao čekaj? Ajde vidimo da li Pavelić negde rekao treba pobiti trećinu Srba. Nije. I sad po toj logici, sad kad bi komisija te optužila razne neprijatelje komunista, neki su bili krivi, neki su bili nevini, ali recimo otprilike optužila i Ustaše. Ajde sada da primenimo taj formalni kriterijum o nepostojanju papira gde kaže ja Ante Pavelić naređujem da se ubiju Srbi, kao čovjek nevin. I rekao to negde. Da, ali pravosuđe opet traži nešto, dokaze. Ne, ali ne radi se ovde o tome. Prvo, nije to stvar suda. Pitanje je to da neko radi zločinac je mnogo komplikovanije nego što je. Ono što država može da uradi je da razdvoji rehabilitaciju od restitucije. Znači, kod nas je problem što je stotine hiljada ljudi osuđeno manje više paušalno i uzeti im imovina. Znači, u Francuskoj i one koji su streljali nisu im uzimali imovinu i penzije. Znači, maršal Petain, njegova udovica dobijala maršalsku penziju. Znači, ovaj slučaj nije, Kalabić nije ostavio imovinu. Ali bilo bi u redu da se svim ljudima koji su kažnjeni kao izdajnici kojima uzeti imovina, da se vrati imovina koju su stekli prije rata. Jer šta je sad tu nezgodno? Dobar deo ljudi koji traži rehabilitaciju svojih predaka traži to da bi povratili imovinu. Znači, imovina koja je stečena pre rata treba da se vrati. A pitanje rehabilitacije... A rehabilitacija podrazumeva da će se po njima moći nazivati i ulice i trgovi. Šta mislite? Koje je veliko delo Nikole Kalabića da se po njemu nazive ulice? Sem što je ušao u kafansku pesmu. Znači, ljudi koji rehabilituju Kalabića kao junaka treba da razmisle koja su to velika osloboda. Naravno, on je učestvovao u ustanku kad su bili zajedno četnici partizani 41. kao i svi. Posle toga, ja bih volio da znam koja su njegova velika dela u borbi za slobodu. Znači, nakon ove presude, samo da sumiramo, on ostaje zločinac za vas. On ostaje po svojim rečima. Drugo, ako mislimo da su Ravnogorci drugi antifašistički pokret, što je tačno, on je direktno odgovoran za izdaju svog komandanta. Da. Hvala vam, gospodine Markoviću, što ste bili ovde. Ništa.